I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo primer sistema kvadratnih jednačina sa dve nepoznate. Ovde imamo sistem od dve jednačine sa dve nepoznate. Sisteme kad imamo možemo da ih rešavamo na više načina. Ja ću ovde odabrati u ovom primeru metodu suprotnih koeficijenata. Naime, ako malo bolje pogledate ove dve jednačine, one imaju promenljive x, imaju promenljive y. Mi možemo da se ovde fokusiramo na recimo ove koeficijente y. Ovde imam minus y, a ovde imam plus y. Ako bi došlo do sabiranja te dve jednačine, ovo plus y i minus y bi se anuliralo i bukvalno bi se jednačina svela samo da bude samo po promenljivoj x, dakle promenljiva y bi se izgubila u jednu od jednačina i onda veoma lako možemo da rešimo tu jednačinu i da dobijemo koliko je x. Znači ja ću za početak da prepišem bilo koju od ove dve jednačine, recimo ovu prvu, x na kvadrat minus y minus 6d jednako nuli, a ove dve ću da sabiram i to ću pisati kao drugu jednačinu. Znači imamo x na kvadrat plus x na kvadrat minus y plus y minus 6 minus 4x da je jednako, sa desne strane imamo 0 plus 0, ajde to je glupo da pišem, pisat ću samo 0. Opet prvu jednačinu prepisujemo x na kvadrat minus y minus 6 da je jednako nuli. Ovde imamo x na kvadrat plus x na kvadrat, to je 2x na kvadrat. Minus y i plus y se anulira. Zatim imamo minus 4x, lepo ću da poređam te x-ove, i na kraju minus 6, to treba da bude jednako nuli. Dakle, ovde ovu prvu jednačinu, ajde prepisat ćemo još jednom, x na kvadrat minus y minus 6 jednako nuli, a ova druga jednačina nama liči na kvadratnu jednačinu, ali možemo da je uprostimo tako što ćemo da je podelimo sa 2, jer imamo koeficijente sve da su deljivi sa 2, imamo dvojku, možemo podelimo sa 2, minus 4 možemo sa 2 i minus 6 sa 2, dakle to će biti x na kvadrat minus 2x minus 3 da je jednako nuli. I sad možemo da rešimo ovu kvadratnu jednačinu. Tu za početak koeficijent a će nam biti jednak 1, koeficijent b će nam biti jednak minus 2, koeficijent c će biti jednak minus 3. Mi znamo da kvadratnu jednačinu rešavamo po formuli x1, 2 jednako minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a, odnosno x1, 2 jednako minus b je minus 2, dakle bit će minus minus 2 plus minus koren iz b na kvadrat, to je minus 2 na kvadrat, minus 4 puta a je 1 puta c je minus 3 kroz 2a, to je 2 puta a je 1, x1, 2 je jednako, minus minus 2 to je plus 2, nema potrebe da se piše ovaj plus, nego ajde koren iz minus 2 na kvadrat, to je 4, minus 4 puta 1 je minus 4, minus 4 puta minus 3 je plus 12, kroz 2 puta 1 je 2, nastavljamo ovde, x1, 2 je jednako 2 plus minus, koren iz 4 plus 12 je 16 sa 2, x1, 2 je jednako 2 plus minus, koren iz 16 je 4, pa kroz 2, x1, 2 je jednako, usvojamo prvo x1 da nađemo čemu je jednako, prvo ćemo koristiti minus, dakle bit će 2 minus 4 kroz 2, a drugo rešenje x2 će biti 2 plus 4 kroz 2, x1 je 2 minus 4 minus 2 pa kroz 2, x2 je 2 plus 4, to je 6 pa kroz, ajde 6 kroz 2, x1 je jednako minus 2 kroz 2, to može da se podeli, minus 2 kad podelimo sa 2 dobije se minus 1 i ovde imamo 6 podeljeno sa 2, to je 3, dakle dobili smo dva rešenja da je x1 jednako minus 1 i da je x2 jednako 3. Sada ćemo ta dva rešenja koje smo dobili, koje su vezana za ovu drugu jednačinu, da uvrstimo u ovu našu prvu jednačinu. Dakle,
Tu ćemo da menjamo, imamo našu jednačinu koja je x na kvadrat minus y minus 6 da je jednako nuli. Prvo ćemo da menjamo ovo, da kažemo prvo rešenje, znači svuda gde je x pisat ćemo minus 1, dakle bit će minus 1 na kvadrat minus y minus 6 da je jednako nuli. A drugo rešenje, opet ako bismo menjali ovde, ubacivali bismo umesto x 3, dakle bilo bi 3 na kvadrat minus y minus 6 da je jednako nuli. Minus 1 pa na kvadrat to je 1, minus y minus 6 da je jednako nuli. Recimo ovde možemo ovo minus y da prebacimo sa desne strane, a imat ćemo plus 1 minus 6, to je minus 5, dakle minus 5 je jednako y, to jest y jednako minus 5 sa jedne strane, a sa druge strane imamo ovde 3 na kvadrat da je 9, minus y minus 6 da je jednako nuli. Opet ovo minus y možemo prebacimo sa desne strane, 9 minus 6 je 3, 3 je jednako minus y kad prebacimo sa desne strane post y, dakle dobijemo da y jednako 3. Ovo je bilo prvo rešenje y, ovo je drugo i konačno imamo dva rešenja. Prvo rešenje xy je oblika minus 1 minus 5, a drugo rešenje je oblika 3, 3. I to je to što se tiče ovog videa i ovog primjera sistema kvadratnih jednačina sa dve nepoznate. Dakle, još jednom, kada dobijete ovakav sistem od dve jednačine sa dve nepoznate, prvo otkrijte što lakši način kako možete da dobijete jednu jednačinu koja će biti samo jedna promenljiva, onda rešite tu jednačinu, dobijete vrednosti te promenljive, pa onda zamenite tu te dobijene vrednosti u ovu drugu jednačinu i dobijete i vrednosti i odnosno rešenja po drugoj promenljivoj i onda su rešenja, s obzirom da se radi o kvadratnim jednačinama, imaćemo dva rešenja, urađeni par, u ovom slučaju bio x1, y1, x2, y2, mi smo dobili minus 1 i minus 5 i 3 i 3. To je to, zadaci su skroz šablonski. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal, mi se uskoro vidimo sa nekim novim videom, pozdrav i sve najbolje.